kako to znaš, da sve nađemo mi. Sa svakim parom cipela znaj, naša avantura nema kraj. Šta ću to ja otkriti sad, niko baš ne zna sve. Zato sam tu, kreni na put do mesta novih magičnih. Fini Yeti. Sada će ti biti fino i toplo. Dobro ćemo se brinuti o njoj. Dođi da se pozdraviš sa Rosie. Danas će se družiti sa nama. Jako je velika. Veoma je druželjubiva. Neće te povrediti. Ali malo ćemo je staviti pozadi. Važi. Tamo je srećna. Mušterija! Šta možemo da učinimo za vas? Mislim da ove cipele za sneg treba da se poprave pre zime. Popravit ću ih pre nego što kažete sneg. Za tren oka. Preni, možeš li molim te da ih staviš u kutiju za popravke? Naravno da da. Gde li će me noge danas odvesti? Fantastično! Ko je to uradio? Sherry je to uradila. Nije, nego Jerry. U redu, nije važno ko je to uradio. Grudvali smo se i jedna grudva je pobegla. Izvini. U redu je, kao što moj deda uvek kaže. Šta je jedna grudva među drugarima? Ja sam Jerry. Ja sam Sherry. Ja sam Freni. Drago mi je. Hajde, pokazat ćemo ti okolo. I upoznat ćemo te sa svima. Pa gde su svi? Mora da smo previše odlutali dok smo se grudvali. A sad smo se izgubili. Jadna Sherry, jadan Jerry, moram da im pomognem. Ja ću vam pomoći da nađete drugare, idemo. Bolje ne. Bolje ne. Ako počnemo da lutamo, možemo da naletimo na Yetija. To bi bilo užasno. Šta je Yeti? Jako veliko. Jako strašno. Snežno čudovište. Živi ovde negde. Pa, morat ćemo da mu se sklonimo sa puta. Gledajte! Šta je bilo? To je Yeti! To su njegovi tragovi stopa. Pada sneg! Bolje da nastavimo da hodamo. Sigurna sam da su vaši drugari tu negde. I... Tamo je pećina. Hajmo! Ovde ćete biti bezbedni dok ne prođe oluja. Hajde da sednemo tamo. Ovde je udobno.
i jako mekano. Neću, časna reč. Nećeš? Svi misle da sam zao i strašan, ali nisam. Ja sam jako fin momak. Ako si tako fin, što te se svi onda plaše? Ne znam. Kada nekoga vidim, ja se obavezno javim. A onda oni pobegnu. Kako im se javiš? Eto tako. To nije baš lep način pozdravljanja. Nije? Ne. Probaj tiho da se javiš i da se rukuješ. Ovako. Ja sam Freni. Drago mi je. Sad ti probaj. Zdravo. Ja sam Freddy Yeti. Drago mi je. Pokušaj da ne stiskaš jako. Vrlo dobro. Hajde. Isprobat ćemo na Sherry i Jerryju. Zdravo, drago mi je. Ja sam Jerry. Ja sam Sherry. Kako je to bilo? Jako dobro. Hvala što si nam dozvolio da budemo u tećini, ali moramo da krenemo. Ali tek smo se upoznali. Ostanite malo. Moramo da nađemo Sherryne i Jerryjeve drugare. Ali jedino me se vi ne plašite. A šta je sa ostalim jetima? Ima samo jedan. Ja. Zašto ne ostanete? Jadan Freddy. Usamljen je jer je on samo jedan. Znam! Hvala vam što ste me pozvali da pođem sa vama. Ja sam najsrećniji jeti na svetu. Gledajte, pingvini! To su Jerry i Sherry. Izgubili smo se, ali su nam Freni i jeti Freddy pomogli da vas nađemo. Ups, mislim, drago mi je. Ne može da ostane ovde. Ali jako je fin. I usamljen. Treba mu društvo. Mora da ide. Jeti su strašni. U redu je. Znam kada sam nepoželjan. Idem ja. Da li bih hteo da nam se pridružiš? Naravno. Sada više neću biti usamljen. I ti možeš da nam se pridružiš? Hvala, ali moram da se vratim. Neko mora da pomogne dedi da vodi radnju. Zbogom. Hvala što si nam pomogla. Nema na čemu. Zbogom. Jupi! Jupi! To je bilo fantastično! Pero pingvina!
ću ovu kutiju sa ostalim dragocenostima. Vratimo Rozi unutra. Ali mislio sam da je se plašiš. Samo ne znam da se pozdravi kako treba. Kao Freddy. Freddy? Ko je to? Yeti. Bio je jedan jedini. Ali kada je naučio lepo da se pozdravi, sklopio je prijateljstva. Baš lepo. Pričat ćeš mi o njemu dok budemo užinali. Gde li će me noge sutra odvesti? Uloge tumačili Doris Radić, Jelena Stojiljković, Milan Antonić, Marko Marković, dizajn zvuka Milovan Knežević, obrada i distribucija, prava i prevodi.